Naredni video prilog koji su zadrugari pogledali bila je rasprava Lune i Marka o ljubomori koju ima prema Jeleni Pešić. U ovom klipu je mene zabolelo to što spominje drugarice, pa je ispalo da sam i na nju ljubomorna. Ja sam bila neraspoložena zbog totalno drugih stvari, to mi je bilo bespotrebno. Sve ostalo što sam rekla, to sam rekla i sinoć. Ona nikada nema konkretan odgovor, onda se ovi ljudi ovde pale, rekla je Luna. Ona je napravila gard i čačkala je telefon. Neću da joj spominjem ime. Što se tiče, ma ne znam, ne bih da komentarišem ko je koga otpratio sa Instagrama. Što se tiče ovoga što se desilo sa Jelenom, smatram da je njoj ozbiljno napunjen mozak. I ti naslovi nije glupa priča. Jednostavno kada vidiš naslov, to te zaboli. Ispada da ja sad treba da nap Jelenu. I ona je ispoštovala Lunu i mene. Distancirala se maksimalno. Ja sam onog trenutka kada sam prestao da se družim sa Jelenom, stavio tačku. A ovo što se poteže samo je reakcija na neke Lunine burne reakcije, rekao je Marko. Ona igra prljavo kao i Marko, rekao je Mensur, misleći na Jelenu. Ja sam isto to rekla pre možda mjesec dana. Ja da sam htjela, tako bih mogla da zavrtim tu priču i da budem bezobrazna, da sam mogla da se zaigram bukvalno sa njima. Ja to nisam uradila. Evo, ja ću sada reći, nećemo nikada popiti kafu, nikada. Mogu da se zahvalim Marku što vidim da me je i sada u ovom trenutku zaštitio, ali da ja sada nešto pljujem ovog dečka, očekivali su da ću nešto reći. Ja znam da to para uši, dodala je Pešićeva. Luna je sve vrijeme prebacivala Marku za stolom. Ja razumem Jelenu, ona je uvek bila napadna, da ona nešto kao što je bilo i za Filipa. Ja sam neko ko se s njom druži. Ja mislim da bi se ona meni poverila. Što se tiče ove situacije, ja ovdje slušam sve. Ljudi misle da je Jelena pokvarena. Ako je prava ljubav između Lune i Marka, ništa ih ne može uništiti, pričala je Milica Kemez. Ovdje su svi jako pristrasni, svi imaju neku svoju stranu i nemaš osobu koja će da kaže kako je zapravo objektivno, dodala je Đoganijeva.